Jer ne znaš ti kako je normalan biti, pa poludeti. Ne znaš ti i nikad nećeš saznati. Ovo je bila najadekvatnija pesma za ovaj današnji dan. Mada možda bi ja to malo promenio, preformulisao reći u tipa ne znaš ti kako je poljoprivrednik biti pa poludeti. Evo, žetva soje. Možda bi neki rekli još je tu zelen, još sad nije zelen, već 10% garanti su ispucale mahune. Čekao sam baš pre nedjelju dana, bio baš zelen, ali su već onda krenuli da pucaju mahune. Ja rekao, aj čekat ću šta da radim. Tako da jedno 10% je sigurno ispucalo, sad vidjet ću koliko je ostalo. Ali ispucalo, ne ispucalo, svakako je ovo jedan jako loš dan za mene. Soja izgleda katastrofalno, evo meni do pola butine. Evo, nažalost 3 hektara radim, danas 3 hektara skidamo i bit će dovoljno ona moja jedna prikolica od 4 tone, sigurno će biti dovoljna, ubedljivo će biti dovoljna i ta jedna prikolica, tako da ne može tu da se očekuje više od 500 kila po jutru ili po recimo koliko je to 850 kila po hektaru, ne može više tu da se očekuje. Mada ajde, možda će mi iznenaditi soja, ali čisto sumnjam, prosto ne verujem. Znači ima tu više problema, em što malo ima mahuna generalno, niska je ostala soja, em što ova zrna gledajte kako su sitna i malo zelenkasta, ne može jednostavno da, zato što je bilo naglo zrenje, nasilno zrenje, kako ne znam ni kako da opišem, tako da, a ima puno i zrna koji su onako izgorela jednostavno, znači ništa od njih. Sad ću probati da nađem jedan, ne znam koliko se vidi, ali to će kombajn izduvati, ona najsitnija zrna koji su onako zgužvala se i ko da su izgorela na suncu. Tako da to je to, ništa, čekam kombajn, ima za neki pola sata stiže, ja sam tu izašao još jednom da pregledam i da napravim ove uvodne reči, tako da ništa, čekam, ajde da stigne kombajn pa da krenemo sa nekim scenama iz žetve. I evo ga, krenuo je zadnji korak u ovoj sezoni, krenuo je kombajn, prvi prolaz. Ono što sam ja računao ovako, ne tako detaljno, ali otprilike sa sojom ću biti sigurno u minusu, tu nema leba, nema šanse da bude 1 tona po jutru ili 1700 kila po hektaru da bi prešao plus, to nema šanse. Međutim, ukupno sam računao sezonu, ova prikolica mora da bude više od pola napunjena sad kad završim ova 3 hektara i onda ću ostati u plusu što se ukupne sezone tiče, celokupne sezone, i onda će moći da spavam u narednom periodu, ali ako ne bude do pola, onda će biti kritično. Tako da, ajde da vidimo, za nekih koliko sat i po vremena ćemo saznati kako smo prošli. Evo, ne znam koliko se vidi, koliko kamera to može da pokaže, ali baš je zeleno tu ispod, iza kombajna, i osjeća se onaj miris zelene trave, korova, šta je, zelene biljke, osjeća se svugde, međutim, ne može, mislim, evo,
upucalo je već 10% minimum. Edo čekaj, ovo ne iđu sad, najavljuju kiše, to će krenuti retro vegetacija, bit će još zelenije za nedelju dana nego sad. Samo ne mogu da čekam, vidit ću šta će ovo ispasti ovo na kraju. Evo tenzija raste, evo kao što vidite možda je još jedna četvrtina ostala, a prikolica još uvijek prazna, još nije ni jednom praznio kombajner i to me sad čini nervoznim. Ne znam da li ćemo imati onih pola prikolice ukupno i ona manja parcela još ostala, taj malo parcela, taj nema ni hektar, tako da ne znam, aj možda će sad prazniti, ne znam. Nadam se da mu je velik bunker pa zato ne prazni. Ne znam koliko je bunker od ovog klasa. Tako da, ajde, nema šta drugo, idemo dalje. Nažalost, one moje prognoze su bile tačne, jako je slab rod, evo, uradio je cijelu parcelu od preko 2 hektara, 2,3 hektara, tako otprilike, bez jednog pražnjenja. Ostane još jedino nada da mu je velik bunker, ali ne znam, sad ćemo da vidimo. Tako da evo, idemo ovo da ispraznimo pa idemo na onu još jednu malu parcelu. Evo vam, pogledajte ovako, sad ne mogu napolje da snimim duo vetar ko blesav, ne čuje se ništa što pričam, ali evo, tu je prikolica, ovako izgleda, pa ono, tu sam negdje na granici, ukupno će biti preko pola prikolice, iskreno se nadam, a evo ga ovo kako izgleda, ne izgleda baš najbolje, evo zeleno su zrna, ali nije nezrelo, nego jednostavno neće da požuti, ovako stoji već 2 nedelje sigurno, čekao sam da požuti, neće. Tako da vidjet ću na predaji kako će oni, kad budem predavao, kako će oni razumeti. Ovo inače nije tako prljavo, nema tako nekih loših zrna, jedino što su sitna zrna, ali nije sad da je ono nešto smrvljeno ili plesnavo ili ne znam ja kakvo zrno, ta šturo zrno, tako da pa, vidjet ćemo kad budem predan, ne znam sad napamet ništa da kažem. A mi smo krenuli ovu drugu parcelu, manju, ovo je ono što sam navodnjavao, da vidimo. A u stvari neću ništa vidjeti, pošto isto prikolicu ide, neću moći nikakav zaključak da donesem, eventualno ovako vizualno da li bolje izgleda ili ne. Ovdje imam problem da na krajevima je još zeleno, jako zeleno još na krajevima, to ću vidjeti. Kako će mi, da će mi nešto pokvariti vlagu ili šta, tako da milion problema sa sojom, ova soja, tako da ništa, ajde vidimo ovu drugu parcelu, ajde par scene i sa ove druge parcele pa da završavamo polako.
gotova je soja, predao sam, ujedno je gotova i cijela sezona, hvala Bogu da je gotova, hvala Bogu. A zbog loših stvari, ne zbog dobrih stvari, nego zbog loših stvari, hvala Bogu da je gotova. Prinos je ispao 1050, 1060 plus minus 10 kg po hektaru, znači to je katastrofa da se razumemo, i minus je ispao po hektaru neki 240 evra mi je minus po hektaru, a imao sam evo nekih 3 hektara sam imao soje, znači soja mi je odnela 750 evra mi izbila iz džepa, ali dobro, ukupno sam, kako sam računao, ostao u nekom malom plusu, ne računajući amortizaciju mašine, opreme i moj rad, ali to ću detaljnije u onom završnom videu kad budem evaluirao sezonu, tako tamo ću detaljnije da pričam. A ovdje, ovo što se tiče soje, ovo sam teo da kažem, to je bila znači katastrofa ispala i mislim da ću, ne mislim nego siguran sam da ću odmoriti sljedeću godinu što se soje tiče. Znači sljedeće godine definitivno neće biti soje, jer svi pričaju dokle ćemo moći ovako, evo već minus, ovako minus, evo ja ne mogu više, znači ne mogu više, moram da prekinem sa sojom barem sljedeću sezonu. Ne kažem da nikad više neću sejati soju, ali dok ja ne vidim da malo vremenski uslovi dolaze sebi, nema šanse. Znači, retko ko već radi ovdje na ovim prostorima, čak sam imao problema i sa predajom soje ovdje radi, niko nije teo da preuzme soju, trebao sam da idem u susedno selo, tako da, a ima tu dosta mjesta da preuzimaju robu, ali soju niko neće, tako da batalit ću za sljedeću godinu sigurno. Sad moram da smislim neki novi plodored, pošto soju sam najviše zbog plodoreda radio, ali gotovo. I jako mi puno energije oduzelo čupanje trave, morao sam, nemam pojma koliko dana sam to radio u celoj sezoni, jako puno vremena mi je to oduzelo, tako da definitivno sljedeće godine nema soje. Ali ajde da se vratim na ovo, vidjeli ste kako je bila soja, a vlaga je bilo 8% i nečistoće 6%. Znači, eto vidite, bili su dosta zelene lišće, ima kakvi, evo još uvijek zeleni, ovaj, vidi se da je zelen, evo i 8% je bila vlaga, nije bilo nikakvih problema sa preuzimanjem što se tiče kvaliteta, tako da to je to, ali po ovakvim vremenskim uslovima nema šanse soja da, znači, ne da ne uspe, nego treba biti, ne može biti srećan nikako, ali ono, uspeh je ako uopšte nešto ima, nešto zrna ima, barem 100 kg, znači, ok, kažem, 1050-1060 kg, ali možda može se reći da je to čudo kako je to uspelo. Tako da, to je to što se tiče soje. Treba paziti sa sojom da se ne seje. Ovdje na našim prostorima, definitivno. Tako da ne bi više dalje da dužim, vidjeli ste celu situaciju. Vidimo se onda sa rezimeom i sa nekim još zanimljivim videima. Dalje sad počinje i sljedeća sezona polako sa radovima, tako da vrlo uskoro se vidimo. Pozdrav!